i da je na jednom stalku bio živi papagaj koji je imao 80 kila žive mere. Taj papagaj samo što nije pukao na kraju. Nije slušao narodnjake tada. I ako ti slušao narodnjake, ti si bio seljak, nisi mogao da nađeš ribu. Poznat po tome što sam rasturio 5-6 bendova da bi dovuku ljudi iz tih bendova u svoj bend. Svaka ulica je imala svoj bend i prosto to je bilo normalno. Metalci su štroke, narkomani... Da li ako svira speed metal ne valja? On nije omladinac. Ovi drugi rade gudro i oni su fini. Nisu dobre ružne lutke, nisu dobri kerberi, šta je dobro, šta nam treba, rock grupa Pedi. Niš mene u principu mnogo podsjeća na Seattle. Pa underground je nama bila crkva. Tad sam bio u fazonu samo gitare postoje, elektronike, ne znam, fancy. Znači mi smo imali nešto što ne znam kako nije uspelo da prođe. Jednostavno bacite kamen, nema talasa. Čini mi se da je sad više ono kao večeras je dobra tezga, bit će 10 evra po glavi pa ajmo da sviramo. Svira onaj koji iza leđa ima partiju. Oni neka se plaše, a ja idem s jednog poraza u dve pobjede. Kad dobimo feedback od publike, nama je to, znači, nema zašto nemamo gitaru, svirat ćemo na taramu. Nisu upravo oni koji kažu da je rock'n'roll mrtav. To je rock'n'roll u Nišu.